Da li ćete gledati danas utakmicu Srbija Slovenija? Hoćemo. Da li ste se organizovali sa nekim ili ćete sami sa bebom? Najverovatnije sami sa dve bebe. Koji je rezultat? 2:0. Pa nadam se će Srbija pobediti. I think Serbia will win this game against Slovenia. I can't give a result, but I think 1-0 maybe. Pa mislim da će biti ili nerešeno ili Srbija dobije. Pa da igraju onako kako su igrali protiv Engleza. Ista igra i valjda ćemo dobiti. I think Serbia will win. A sa kim ćete gledati? Pa u kafiću, kafani, pubu. Vaša prognoza? Pa pobeđujemo. Koliko? 3:0. Voleo bih da pobedimo, ali to što bih ja voleo nije uvek u skladu sa onim što će se desiti, tako da. Je vam toplo u odelu? Jeste, ali čuva. Možemo li da ih pobedimo? Pa možemo ako hoćemo. Šta je najbitnije znati na terenu, pored igre fudbala, da bismo pobedili nekog? Pa odnos prema reprezentaciji. Imamo li ga mi? Pa mislim da imamo, ali uvek može više. Sa kim ste se organizovali da gledate utakmicu? Sa drugarem. I koliko vas je? Ne znam, iskreno. Mnogo. Mnogo. Vaša prognoza? 2:2. A vaša prognoza? Ne znam šta da mislim. Bolje mislite dobro za nas. Da, nadam se. Rezultat? Pobeda Srbije. Žurimo na praksu. Dobro što žurite da praksu, samo mi recite rezultat. Šta mislite? 6:0 Srbija. 6:0. Naći ćemo vas ako bude tako. Ćao. We want to Serbia win because we are Fenerbahce fan and Dusan Tadic fan. I think Serbia win 2, Slovenia 1. Serbia win. Bravo. Give me 5. Danas ste se obukli baš onako kako treba. Hoćete gledati utakmicu? Da. Kakva je tvoja prognoza? 2:0 za Srbiju. Bežim s posla i idem da gledam fudbal. Da, šta mislite ko će pobediti? 0:2 za nas. Da li profesori tolerišu ako vi kažete nisam baš mnogo spremio evropsko prvenstvo u fudbalu? Pa da, zapravo da, bilo je trenutaka kada smo u srednjoj sa profesorima gledali na času utakmice, tako da nisu nikada imali neke probleme sa tim. 2:1 za Srbiju. Isto, da, slažem se. Možemo isto lagano. Komšije. Ili 3 srpski. 3 srpski, 3:1. 3:1 do 2:1. I hoćete li gledati vi? Normalno. Sada, kako ćemo moći da uklopimo posao i sve? Ljudi će sačekati ako bude dobro, a trebalo bi biti dobro, pošto je suvlasnik ove kafane jedan od trenera naše reprezentacije. Možete vi sada nama da prognozirate rezultat? Ispod 4:1 ništa ne priznajem. Smo se dogovorili? 3:1. 3:1, a reci mi, pretpostavljam razumeš se u sport? Da. Ili igraš fudbal? Da. A gde igraš? Tu kod tate. Mogu ja da ti pokažem nešto? Da, može. Gledaj sad ovo. Top. Znam. Honestly, I don't really know, but I hope everyone will be happy about the consequences. Not everyone, Serbia will be happy.